Izvolite. Hvala vam, gospodine Milićeviću, što ste mi dali reč. Dame i gospodo narodni poslanici, evo nas na kraju načelne rasprave o predlozima za izbor zamenika javnih tužilaca i za izbor sudija koje se prvi put biraju na sudijsku funkciju. Bili smo, dakle, svedoci bahatosti vlasti do 2012. godine i beskrupuloznog uticaja na pravosuđe. Osim toga, naravno, ni u drugim oblastima oni nisu briljirali. Naprotiv, za vlast do 2012. godine vezuju se afere, pronevere, malverzacije, trgovine političkim uticajem. Praktično, sve one loše stvari koje su Srbiju unazadile i narušile ugled u svetu. Danas vidimo da se situacija nije mnogo promenila. Kada govorimo o Demokratskoj stranci, kakva je to politička partija koja na svojim organima donosi odluku da se bojkotuje parlament? Kakva je to parlamentarna stranka? I tu nije kraj. Ta takozvana Demokratska stranka, koja demokratiju izgleda ima samo u svom nazivu, izbacuje članove iz stranke, jer nisu bojkotovali parlamentarni život za koji su ih inače građani birali. Ta stranka se izjašnjava, ta stranka daje saopštenja o tome da li su narodni poslanici ili nisu bojkotovali parlament. Posebno je interesantno saopštenje Zorana Lutovca, da vidite ko sada vodi Demokratsku stranku i kakvi ljudi očekuju da će doći na vlast. A povodom učešća Aleksandre Jerkov i Sande Rašković Ivić na sastanku Ženske parlamentarne mreže. Citiram. Njihovo učešće se ne smatra prekidom bojkota. Naprotiv, smatra se mogućnošću da se na tom telu, međunarodnoj zajednici, predstave ključni razlozi zbog čega bojkotujemo parlament. Zašto su građani na ulicama i koji su nam ključni zahtevi da bismo normalizovali društvo i vratili parlament u ono što treba da bude. Da nije žalosna, ovakva izjava verovatno bi bila smešna čoveka koji sada vodi Demokratsku stranku. Neko ko je predsednik jedne parlamentarne stranke trebalo bi da zna koje su aktivnosti narodnih poslanika, šta znači učešće u radu Ženske parlamentarne mreže kao neformalnog tela i da li je i kako moguće koristiti parlament u te svrhe o kojima on govori. Ali oni su valjda navikli na zloupotrebe, pa takav odnos imaju i prema parlamentu. Dakle, sa jedne strane, Lutovac pokazuje veliko neznanje. Sa druge strane, pokazuje da ga to ne sprečava da eventualno zloupotrebi parlament kako bi izvukao bilo kakvu korist za svoju političku partiju. Dakle, parola pod kojom su se ponašali i 2008. i 2009. godine kada su birali sudije, samo bahato, važi i danas, a verovatno će važiti, odnosno verovatno bi važila i kada bi oni kojim slučajem došli na vlast. Imamo još jednog potpisnika tog lažnog sporazuma sa narodom. Nije Lutovac jedini primer neznanja. Tu je glumac Sergej Trifunović, koji sam, doduše čovek, kaže da ne zna. Da ne zna da odgovori na vrlo prosta pitanja koja su mu postavljena. On zapravo izgleda da ne zna ni šta hoće, osim kafe i to slađe usred emisije. O izbornom procesu ništa. O zahtevima građana kojima se predstavlja kao veliki vođa revolucije takođe ništa, jer i sam kaže da ne zna. Zamislite kada bi takve neznalice došle na vlast, šta bi bilo sa našom zemljom? Šta li bi Sergej odgovorio na pitanje kakvo pravosuđe zaslužuje Srbija? Imamo još jedan primer. Kako Vuk Jeremić zamišlja demokratiju, takođe smo imali prilike da čujemo. On bi zabranio rad Srpske napredne stranke i još nekih političkih partija. Šta mislite kako bi sudovi funkcionisali kada bi takvi ljudi došli na vlast? Možda bi čak bilo i gore nego 2008. i 2009. godine. Oni bi upropastili Srbiju i sve ono što smo uspeli samo bi nestalo u jednom trenutku. Upravo iz tog razloga ja podsjećam na stanje kakvo je bilo u pravosuđu do 2012. godine. I nekada komentarišem i dnevno političke izjave. I to je tačno, jer građani moraju da budu upoznati i svesni šta bi se desilo sa našom zemljom, sa stanjem u pravosuđu, kada bi takvi ljudi došli na vlast. Srbiji su potrebne sudije i tužioci koji su stručni, koji su nezavisni u svom radu. Oni koji sude u ime naroda, a ne u ime Demokratske stranke, niti bilo koje druge političke partije u Srbiji. Građanima Srbije potreban je stabilan i efikasan pravosudni sistem u koji će oni imati poverenje.
Svi nosioci pravosudnih funkcija moraju imati na umu da sude po znanju i pravu. A sećanje na reformu pravosuđa iz 2009. neće izbledeti i neka nas stalno podseća šta na ono što u pravosuđu više nikada ne smemo dozvoliti da se ponovi. Zahvaljujem.